Tri su stvari bitne u prvom koraku kojih treba da se drže neznabošci kada prihvataju ljudi koji ne zna, neznabožac znači neko ko ne zna za biblijskog Boga, on je neznabožac. On treba da upozna Boga. Tri stvari kojih treba da se drži čovjek jeste da se skloni od kurvarstva, znači da se skloni od nemoralnih žena, to je broj jedan. Broj dva, da se skloni od idolopoklonstva, znači da se ne bavi vrađbinama, okultizmom i prizivanjem demona. Znači fizičko kurvarstvo, duhovno kurvarstvo, da se ukine. I da se ne jedu, da se pazi šta se jede. Da se ne jede meso udavljenih životinja. Jer postojali su ljudi koji su jeli meso. Ne samo što su jeli meso nečistih životinja, nego su jeli meso od čistih životinja, koje ćemo vidjeti koje su u Bibliji, ali te životinje nisu bile zaklane i nije im izašla krv. Kad smo čitali u 9. poglavlju prve knjige Mojsije, rečeno je da ako se jede meso, videli smo u kom kontekstu, očigledno kad nema biljaka, da ta krv mora da se izbaci iz životinje. Znači, to meso mora da se ispeče, da ta krv sva izađe iz mesa. Vi danas imate tehnike kada se, koje imate u Izraelu, kod religijskih Jevreja, kada se životinja kolje, ona mora da se kolje na poseban način. Razumete? Ne sme životinja da se muči. Koriste se specijalni noževi da se životinja ne muči. Vi danas imate u ovim klanjicama životinja, kad ide na klanje, ona zna da ide na klanje. To je cika, vriska onih životinja. Da, uluči se adrenalin u krv, razumete? I onda ubijaju tu životinju i sad taj adrenalin, sad taj otrov koji ulazi, onda mora da se pazi kako se ta životinja hrani. Ne može da se hrani ko se hrani životinja na farmama sa koncentratima, koštanim brašnom i tako dalje. Ali je bitan način na koji se kolje i kada se zakolje ta životinja, onda se odvajaju komadi mesa, obično po kilogram ili nekad i više, i stavi se so preko njih i stavi se na rešetke da ta krv iscuri dole. I onda se pakuju u kese i stavlja se u zamrzivač. Ako hoćete da vidite, i to se zove, oni to zovu košer meso, kao meso koje je prema kriterijumima koji su oni propisali. I to je vrlo blisko onome što Biblija govori. Ako hoćete da vidite kako izgleda, šta se ima u mesu, uzmite, vi koji jedete meso, uzmite meso koje kupujete u mesari ili u samoposluzi i stavite u jednu šerpu sa vodom. Napunite vodu, napunite šerpu sa vodom i stavite meso unutra. I vidjet ćete, posle sat vremena, kakva će to voda da bude. To će da bude krvava voda, ono, da vidite šta sve ima u mesu. Zato je ono meso kada se peče na ražnju jagnje, ono se, sva ona krv iscuri dole. To je sigurno zdravo za konzumiranje, za one koji jedu meso. Tako da je Bog rekao da, a mnogi su ljudi jeli meso od udaljenih životinja. Znači, udave životinju, ne zakolju, i onda meso ostane u telu životinje. I onda su to meso od takvih udaljenih životinja koristili. Znači, tri stvari koje je apostol Pavle i apostoli su insistirali kod ljudi koji se susreću sa biblijskim Bogom. Da se sklone od kurvarstva, od demona, znači idolopaganstva, koje zapljusnuto celu planetu i dan danas, i da paze šta jedu, da ne jedu krv, da ne jedu meso od udaljenih životinja. Jer preko krvi se prenosi zaraza. Vi kad se posečete, dolaze bakterije odmah tu, zato mora da se opere rana i da se, razumete, zaštiti da ne bi došlo do infekcije. Jer se odmah skupljaju bakterije, jer preko krvi se prenosi hrana. I vi kad, čim se negde krv pojavi, odmah bakterije se skupljaju. Kojih ima u vazduhu, kojih ima svuda. Idu tamo da se hrane. I onda se to inficira i nastaje problem. Zato je jako opasno da se jede meso sa krvlju, jer to je izvor zaraze. Vi imate u restoranima, može jedna šnica, ali da bude blago pečena. Jedno moje donese krvavu šnicu. To je katastrofa. To je otrovno. I apostoli kažu, apostol Pavle kaže, i to je biblijski koncept koji vidimo ovde. Čovjek koji se zainteresuje za biblijskog Boga, ne ide odmah da se obrezuje. Sada ja vama kažem, ej ljudi, ako se ne obrežete, gotovo, nećete biti spašeni, ne možete se povežiti s Bogom, gotovo, evo piše, jel vidite? To je nakaradno.